Ovdje imam jednu svežu glavicu kupusa i prvo ćemo otkloniti koren. I evo, izvadit ćemo koren i sada ću očistiti ove oštećene listove. Evo ovako. I zatim ću sipati u izdubljen koren 1,5 kašiku soli. I sipat ću 1 kašiku 9% sirćeta. U šerpu koju sam napunila do pola vodu sipat ću pola kašike soli i promešati. I zatim glavicu kupusa spuštam u šerpu sa vodom, uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. I evo, voda je proključala, smanjit ću malo temperaturu, prelivat ću sa ovom vodom kupus i kuvat ću ga ovako 10 minuta. Ne morate prelivati non stop, ovako povremeno prelijete gornji deo glavice kupusa. I nakon 10 minuta kuvanja okrenut ću kupus na drugu stranu, da lepo omekša, da mogu listovi da se lepo odvajaju i ovako ćemo ga kuvati jedno 10 minuta. I evo, kupus je blanširan, da mogu lepo listovi da se odvajaju i sada ćemo ga izvaditi iz šerpe na tanjir da se ohladi. I sad ću vam pokazati kako kupus treba da izgleda. Evo, vidite kako se listovi kupusa lepo odvajaju, ali ćemo ostaviti da se oni ohlade, da možemo dalje da nastavimo sa radom. I evo, listovi kupusa su se prohladili i sada ćemo očistiti ovaj zadebljeni deo, koren. Ovako ćemo iseći da možemo lepo da savijemo kupus i odložiti na tanjir. I tako ćemo svaki list kupusa odraditi. I ovako očišćene listove stavite ovako, raširite lepo, malo posolite, pa onda stavite drugi list, isto lepo raširite, posolite, treći, zavisno od toga koliko ćete uvijati sarmi. I ovako četvrti, isto malo posolimo i onda to ovako lepo uvijemo. Preklopimo i uvijete kao kada uvijate sarmu. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve listove kupusa. Uvila sam kupus i sada mi treba jedna veća tegla i ređat ću kupus unutra. Ovako pritisnete i naslažete sve jedno na drugo. I ove manje listove kupusa nemojte bacati, njih ovako složite i samo ih poređajte preko ovih većih listova. Iskoristite lepo za salatu. Zatim ću u litar hladne vode dodati jednu supenu kašiku soli i razmutit ću. Kupus ću pritisnuti sa plastičnim pritiskivačem. Ovako ubacite unutra i namestite preko kupusa. Da ga fino pritisne, da se ne podiže gore. I sada ću teglu napuniti sa slanom vodom. Sačekajte malo da prođe svuda voda. I napunite da prekrije kupus. Teglu ću poklopiti sa tanjirićem i ostaviti ovako da stoji 7 dana na sobnoj temperaturi.
Nakon 7 dana kupus će biti kiseo i možete pripremiti sarmu. A ako pak ne želite da pripremite sarmu, ovako pripremljene listove stavite odmah u zamrzivač. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Jednu glavicu sveže kupusa, 1,5 kg tešku, preseći ću na pola. Koren. Pa ću iseći kupus na manje komade. I zatim ću iseckati sitno kupus. I ovako iseckan kupus stavljam u jednu veću vanicu. Sada ću posoliti kupus. Na kilogram kupusa ide 1 supena kašika soli. Ja ću staviti 1,5 kašiku. I sada ću sve ovo promešati i izmječiti kupus ovako rukama, da pusti svoju vodu. I evo vidite koliko se smanjila količina kupusa. I sada ćemo ostaviti ovako kupus da odstoji sat vremena. I nakon sat vremena kupus je odstojao i pogledajte koliko je pustio svog soka. I sada ćemo puniti kupus u teglu. I sada kupus sipamo u teglu. Kad sipamo, ovako ga pritiskamo i nabijamo što više možemo. I taman će pustiti dodatno svoj sok. I evo kako izgleda kupus u tegli. Nemojte ga nikad puniti do kraja, do vrha tegle, upravo zbog ove tečnosti. I ovako pritiskajte da kupus bude u svom soku. I ovako samo poklopite teglu i držite na sobnoj temperaturi 7 dana. I povremeno pritisnite kašikom da kupus bude u svom soku. Nakon 7 dana imat ćete fantastičan kiseo kupus za salatu ili podvarak. Kiseo kupus je bogat vitaminima i mineralima, pogotovo vitaminom C. Kiseo kupus je i najbolji prirodni probiotik, pomaže radu creva. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam jednu glavicu sveže kupusa od 1,5 kg i prvo ću je preseći na pola. Zatim ću odstraniti koren. I iseckat ću kupus. I iseckan kupus prebacujem u veću posudu. Zatim ću izrendati 2 šargarepe. Izrendala sam šargarepu i dodat ću sad par zrna bibera. Dodajem 1 lovorov list
i sve ću ovo promešati. Kupus stisnite ovako rukama da omekša i da pusti svoj sok. Sa ovako pripremljenim kupusom napunit ću teglu. Ovako malo pritisnete da što više kupusa stane. Sada ću 1 litar hladne vode dodati 1 supenu kašiku soli i promešati. I zatim ću vodu sipati u teglu. Pritisnite ovako sa kašikom da kupus bude pod vodom. Odozgo na teglu stavljam čistu gazu i gumicu i ovako pripremljen kupus ostavite da stoji na sobnoj temperaturi do 7 dana. Kada će kupus biti gotov i kiseo zavisi do sobne temperature, pa vi proveravajte. U međuvremenu svako jutro skinete gazu, uzmete varjaču i pritisnete ovako skroz kroz kupus do dna da izlazi vazduh. Gledate opet da kupus bude pod vodom i vratite gazu nazad. Teglu ovako stavite na tanjir, jer usred fermentacije tečnost će izlaziti napolje. Nakon 7 dana teglu držite u frižideru i imat ćete spreman kiseli kupus za salate, za podvarak i za ostala jela. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pokazat ću vam kako da sačuvate svež kupus duži vremenski period. Kupus ću iseći na manje komade. Isekla sam kupus i sada su mi potrebne čiste i oprane tegle. U tegle dodajem nekoliko zrna bibera. Kupus stavljam u tegle. Napunila sam tegle kupusom i pripremit ću preliv. U šerpu sipam 2 litre vode. Na 2 litre vode dodajem 2 supene kašike soli. Dodajem 200 ml 9% sirćeta. Šerpu stavljam na šporet. Promešat ću i sačekati da preliv proključa. Preliv je proključao i sklanjam šerpu sa šporeta. Preliv sipam u tegle da prekrije kupus.
Prebrisat ću vrh tegle. Zatvorit ću tegle. Potrebna mi je dublja šerpa. Na dno šerpe stavljam krpu. Tegle stavljam u šerpu. U šerpu sipam toplu vodu. Šerpu stavljam na šporet. Od momenta kada voda proključa, pasterizovat ću 25 minuta. Pasterizacija je gotova i sklanjam šerpu sa šporeta. Tegle ostavite da se postepeno ohlade u vodi, a onda ih čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ako vam se dopada video, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!